Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan vlog. Ko što sam i najavio u prethodnom vlogu, ako ste gledali, trebao bi da idem za Chicago. Upravo sam krenuo. Šta je bio plan? Bio je plan da danas odbacim ženu i njenu mamu na aerodrom. One idu u Meksiku, idu u Cancun, da se odmore jedno 7-8 dana. A ja za to vreme bih trebao da odem do Chicago, da završim pasoš, pošto kažem, blokirali smo let za Dubaj u oktobru, tako da moram da završim sve to. Čekanje za pasoš je nekde oko 2 meseca. Danas je 30. jun, tako da ja se nadam do početka septembra bi trebao da imam pasoš. Trebao sam da letim, međutim razmišljao sam i, pošto ja generalno ne volim da letim, izbegavam koliko god mogu da letim, a i nisam dugo snimao za YouTube, rešio sam da napravim road trip do Chicago. Znači, rentao sam auto juče, upravo sam bacio ženu na aerodrom i upravo sam se zaputio ka Chicagu. Šta je fora? Fora je što sam jutros trebao negde oko bukvalno 6:30 da ih ostavim na aerodrom i da se polako zaputim ka Montani, tačnije spavaću u Montani u Billingsu, jedno malo veće mesto u Montani, gde sam bukirao hotel. Fora je što je moja žena uspela da propusti let jutros. Došli smo 2 sata pre leta na aerodrom, međutim aerodrom je krcat, znači redovi su katastrofa za čekiranje torbi, za TSA i ta sranja. Znači ni 2 sata nije bilo dovoljno, trebalo je bukvalno 3 sata pre leta se dođe. A zašto se to dešava? Zato što je sad ono 4. jul, dan nezavisnosti, Amerika, svi živi putuju, tako da pa kao. Uglavnom, ostao sam pored aerodroma da sačekam da vidim šta će se desiti, da li će bukirati sledeći let, da li će putuju tek sutra, i na kraju ispalo da će tek sutra da idu za Meksiko. Međutim, evo, meni su oduzeli brda vremena, znači već je 10:30. Šta je bio plan? Bio je plan da budem u hotelu negde do 9 uveče, da se naspam, da odspam jedno par 5, 6, par 7 sati u stvari. I da se onda uputim dalje ka Chicagu, međutim stižem u hotel u 11:30 po GPS-u. Problem je što oni zatvaraju, znači, vrata u ponoć, tako da bukvalno sad moram da gazim 12 sati bez prestanka. Staću tu i tamo da sipam normalno gorivo, da možda uzmem nešto da pojedem i popijem, ali bukvalno ima da gazim kao nenormalan. Tako da, eto, komplikacije, hteo sam da snimam usput malo, da dignem dron u vazduh i tako dalje, i pokušat ću i dalje to da uradim. Međutim, neću puno moći da se zezam, tek verovatno sutrada negde od Montane ka Chicago ću moći nešto snimim. Ne znam koliko će biti zanimljivih mesta da se stane, da se snima, da se slika, ali evo, potrudit ću se, obećavam da napravim što više snimaka, da eto, čisto prenesem ovaj put. Da učinim što više zanimljiviji. A da, još jedan bitan detalj, znači ovaj road trip, ne znam da će biti snimak iz jednog dela ili iz 2 dela, vidjet ćemo, ali road trip je ozbiljan, znači 2000 milje u jednom pravcu, to je 4000 milje ova pravca, napisat ću nekde ovde koliko je tu u kilometrima, ima ozbiljno da se vozi, a ja ću se potruditi da stignem tamo za 2 dana i da stignem nazad za 2 dana, znači bit će ono bukvalno, samo ću jedno prespavati negde i nastavit ću dalje vozim. Nekada svojevremeno sam mogao to da izguram u jednom danu, ali realno sam mogao da vozim 24 sata u cugu. Sad nema potrebe to da radim, tako da ću prekratiti negde muke i spavat ću, kažem, eto, bože zdravlje u Montani večeras. E, ljudi, evo da vam pokažem čemu se to danas vozim i čemu to idemo do Chicaga. Znači, ovo je najnoviji Audi A4, 2023. godište, ima svega nekih 12.000 milja na Zeigeru. Šta vam kažem, znači, bukirao sam, ali uvek mi se to desi bukvalno, znači, bukirao sam auto, neki kao sportski auto, tipa Challenger, Charger, Mustang, tako nešto. Hteo sam nekog SUV-a, međutim, baš su bili skupi, onda sam bukirao, tipa neki sportski auto, kažem američki. Svaki put kad rentiram auto kroz Enterprise mi se desi da budu tu neki Challenger i Charger, nemam pojma ni ja, međutim svi su ono klotare neke, znači užasne, nemaju čak ne kožno sedište unutra, i ja ih uvek pitam da li ima nešto drugo, nešto bolje malo, i onda oni kao, evo brate, imaš Audi ili BMW ili ne znam ja, za iste pare, kao nije problem, nije frka, rekao odlično. Tako da sam uspeo opet da uzmem, znači, nemački auto, uzao sam A4 sa S-line-om, ima, ja mislim, čini mi se malo veću felnu, malo veće kočnice, ima dobru opremu, kožna sedišta, sve što mi je potrebno, bukvalno za jedan
ono, lagan put do Chicaga. Lagan, nije baš toliko lagan, znači do Montane samo imamo, evo, ko što vidite, 11 sati i 45 minuta u trenutku, ali šta je tu je, bitno je da mi ima Apple CarPlay i sve te neke funkcije koje mi olakšavaju put mnogo, i kao i uvek imam tabletu pored sebe, da li će mi trebati za biznis, da bukiram neke vožnje ili da gledam jednostavno filmove YouTube, sad sam trenutno na mom kanalu na YouTube-u. Uglavnom, eto, to je to za danas. Vidimo se malo kasnije, kažem, snimat ću, pokušat ću snimam usput što više mogu. Kamerica je ovdje, ona već snima timelapse, tako da, eto, bit će nekih zanimljivih snimaka. Ja se nadam da, to jest ne znam da li ću moći ovaj vlog da spakujem baš u jedan video, verovatno će ići iz dva dela, ponao sam laptop i sve da editujem, tako da, eto, malo ćemo vam predstaviti, znači, put do Chicaga, Chicago i put nazad. To je to, pozdrav! Znači, ono, glava sama zaboli. A uglavnom, samo sam ugasio auto, palio i evo, nastavio je da bude normalan. Tako da sad prati malo temperaturu vode, temperaturu svega živog što može se prati, ulja, ne znam ja. Tako da, vidjet ću. Može se desiti da budem imao surovih problema s ovim autom, tako da ću morati možda stanem u neki Enterprise i da uzmem neki drugi auto u zamenu. Mislim, nadam se da je to opcija, trebalo bi da bude. Evo malo uživajte ovom prizoru, ovdje ima jedno prelepo jezero. Ne znam koliko možete vidjeti, ali ono, priroda je baš brutalna. Ništa, odjavljam se za sad pa se vidimo posle. Ćao! Znači, za sad sve ide po planu, auto se drži za sad dobro, od onda smo prešli još nekih 70 milja ili 80 milja u stvari, tako da za sad je sve ok, a vidjet ćemo, znači, ne znam šta bi bio problem, samo sam ugasio auto, palio i radio je ponovo i za sad radi, međutim, sad smo baš zajebanoj regiji ovdje, zato što, ako što vidite, znači, bukvalno nema ništa okolo, sve živo je pustinja. Tako da, onako, mislim, nije prijatno, pogotovo kada iskusite odmah problem na autu i onda baš nije prijatno da se upustite na ovakav put. Vrućina je napolju, znači 90 stepeni Fahrenheita, ne znam koliko je tu Celsijusima, napisat ću. Uglavnom, jebi ga, sva sreća je dan, pa ajde, kao ima nekih ljudi koji prolaze, putuju i tako dalje, tako da, eto, možda zatražim neku pomoć ako bi bude trebala, ali, ja se nadam da neće, jer to je bilo stvarno, ono, katastrofa. Ništa, ljudi, odo dalje da peglam, dosta se toga izmenilo, znači stižem, morao sam da stanem na pumpu, morao sam da stanem, kupim nešto u prodavnici i sad stižem u 11.54, a ako nastavim da vozim 80-90 milja na sat, ja mislim da će se vreme popravi, ali svakako moram da se čekiram u hotel pre ponoći. Znači, bukvalno sam ono knap, nema stajanja nigde više, tako da ne znam da li ću moći da letim sa dronom, ali obećavam sutra već, ako stignem tamo sve kako treba, sutra već ću moći malo da predahnem i da vozim polako i da stanem i tako dalje. Eto, to je to. S vremenom, ali baš zajebana trka s vremenom, uhvatila me gužva u Spokenu,
mesto na istočnom Vašingtonu, to je poslednje mesto pre granice sa Idahom. Evo, ko što vidite, znači, stižem u 12.40, imam 489 milja. Treba da uzmem u obzir da je u Montani drugačija vremenska zona, znači sat unapred, tako da ako uzmem u obzir da ću voziti 60 milja na sat, što je kao neka prosečna brzina koju GPS meri, stižem u 12.40. Međutim, ja vozim 10 milja do 15 milja preko ograničenja, tako da kapiram da stižem ako ne stanem više nigde. Znači, imam range od 565 milja i hotel je na 488 milja odavde. Znači, nema više stajanja na pumpu, nema više zajebavanja nigde, tako da sad gazim ono pun gas narednih 7,5 sati. To je 7 sati 43 minuta da bude tačan. To je to, snimat ću malo usput ako bude imalo nešto zanimljivo i šta vam kažem ljudi, sutra će biti malo bolji dan, danas se sve poremetilo, znači bukvalno, ali bukvalno ništa nije išlo po planu kako treba, tako da šta je tu je, ali ajmo idemo dalje, ja kažem ja volim izazove, volim avanture, zato i vozim do Chicaga, smara me da letim, mislim ono lepo je ono kao leteti tamo si za 5 sati, ali ono šta sve ima ova zemlja da ponudi kakvu prirodu usput, to ono ne možete verovati, treba to neko da iskusi. Tako da ništa, idemo dalje pa se čujemo malo kasnije. Sad kreće lakši deo, manje više sve otvoreno, već smo u Montani, prolazimo pored neke reke, tu nemam pojma. Znači prošli smo sve one uspone, ski centre, planine i tako dalje i tako dalje. Tako da sad idemo lagano, ograničenje je 80 milja na sat, ne znam koliko je to u kilometrima, verujem da je već 130 ili tako nešto. Tako da sad ćemo kruziramo lagano sve do hotela. Trenutno se vreme spustilo sa 12.40 na 12.32. Ja se nadam da u narednih 6 sati mogu da spustim još tih nekih pola sata, zato što ja mislim da on meri prosječnu brzinu nekih 60 milja na sat. Mi vozimo trenutno 84-85, tako da to bi sve trebalo bude ok po mom nekom planu. Međutim, vidjet ćemo, ajde ne pričam puno napred. Odo da uživam ovim predelima, bukvalno je prelepo napolju, prelepo vreme, znači ne mogu bukvalno ono, ne mogu više da uživam od ovoga, sad ću pustiti neku dobru muziku i teram. Situacija sa GPS-om se promenila drastično, znači stižem tamo tačno u ponoć, ako ne i ranije, što znači da ću uspjeti da se čekiram u hotel. Mislim, kapiram da bi mi dali i kasnije da se čekiram, ali ono, verujem da bi mi naplatili neki ekstra taksi ili ko zna šta za late check-in, tako da sve je okej, sve je super, auto služi i dalje, prešli smo do sad nekih 546 milja, a imamo još 271 milja. Tako da, eto, napisat ću to negde koliko je. Nema šta, znači, prezlovljen sam autom, preudoban je, mislio sam da neće biti udoban, pošto je A4, ipak je malo niža klasa, ali, za divno čudo, oduševio me, ima neku, čini mi se, posebnu suspenziju, možda zato što je S-Line, ali mnogo je mekan, znači, baš je ultra mekan i ne znam, nemam reći, stvarno me oduševio auto. Jedina zamjerka što je, eto kažem, znači 4 cilindra motor, što jebi ga, nema dovoljno snage nekad za moje neke neke navike, kako bih rekao, pošto već dugo vozim V6 motore, tako da sam navikao na tu neku snagu i šta znam, ono, to mi nekako fali, ali u suštini auto je bomba.
a Turbo radi svoje, ili ne znam da li je Turbo ili Supercharger, vjerojatno je Turbo. Ovaj, tako da, ono, dovoljno snage za sad za ovakav put. To je to, ja se nadam da neću imati više problema sa onim limitom na 4000 obrtaja. Ubacit ću negde sliku da vidite šta je to i šta se u stvari tu dešava. Kažem, samo sam ugasio i upalio auto, tako da je to nestalo i evo već 500, narednih 500 milja ništa. Ja se nadam da će sve biti kako treba. Ništa, uživajte malo u pogledu, snimit ću sad okolo i to je to. Vidimo se kasnije. Pozdrav ljudi, dobrodošli u nastavak ovog vloga. Prvo sam se probudio, znači trebao sam se probudim jutros u 5, probudio sam se u 9, ali šta je tu, imao sam baš katastrofalno naporan dan. Juče sam ustao u 4 ujutro, vozim ženu na aerodrom i tek sam krenuo iz Seattla negde oko 10-11, ne znam koliko je bilo, i stigao sam ovde u ponoć, tako da baš je bio naporan dan. Ali dobra stvar je što sam se naspavao, vozi mi se, baš mi se vozi. Tako da odoh sad da zgrabim jednu kafu, da pojedem neko pecivo, šta god, nešto lagano, i krećemo dalje, krećemo u nove akcije. Danas bi trebao da idem do Mount Rushmore-a da posetim čuvene glave u steni i tako dalje. Još se premišljam da li prvo to ili to u povratku, a da sad peglam za Chicago što pre mogu, nemam pojma. Razlog zašto bih to radio je zato što ne želim da se zaglavim svojim autom, ne daj Bože, tamo negde, i da onda ne mogu stignem u Chicago na vreme da obnovim pasoš, ali snaćemo se nekom. Pokušat ću danas da letim dronom napokon, to bi bilo vrhunski, ali ajde, vidjet ćemo. Hello, hi, how are you? Good, how are you? Perfect. Can I pay with the app, or? Were you wanting to pay with the app? Yep. Yeah. Perfect. Oh, I love the way you spell your name. Oh yeah, I'm from Serbia. Or Eastern European, yep. Hang on, I am French. Okay, cool. It's the most classic French last name. Okay. Love you. Oh, yeah, definitely, yeah. Yeah. Nice. My brother's full name is Alexander. Nice. Are you a regular? No, I'm actually just passing through. Oh, okay. Going to Chicago from Seattle, but yeah, Starbucks is from Seattle, so I'm kind of addicted to it. Have a good one. Bye. Razlika u ceni između Starbucksa ovde i Starbucksa recimo u Seattleu, trenutno sam, kao što sam rekao, u Billingsu, Montani. Znači, Seattle ono šuri s cenama, bukvalno, znači razvaljuje. Krenuo sam polako, imam još 18 sati do Chicago. Znači, 18 sati vožnje, vidjet ćemo, verovatno neću moći izguram to danas, zato što, kažem, planiram da stanemo u Mount Rushmore-u, tako da to će mi oduzeti sigurno sat i po vremena. Ali dobro, kažem, potrudit ću se danas da stajem malo više, da snijem malo više pored puta stvari i tako. Sad jedno klasično pitanje za petrolhede. Jel vi volite da jedete i da vozite? Što ja obožavam i uglavnom koristim obe ruke, a upravljam kolenima, a vozim 130 na sat, znači vrlo zanimljiva situacija. Kad mi bude jedan pukla guma, bit će veoma zanimljivo. Treba da se isključujem, ok? Uglavnom, ne volim da jedem u kolima, to jest, ne volim kad drugi jedu u mojim kolima, zato što mrve svuda, znači haos naprave od auta, dok ja, čak i dok vozim i jedem, nema ni jedne mrve da padne. Idemo do, ajde baš da vidim koliko je. Hey Google, navigate to Mount Rushmore. Mount Rushmore National Memorial, alright.
Ajde vidimo koliko mi treba do tamo. Okej, 5,5 sati. Morat ću stanem negde čisto da proverim malo nivo ulja u kolima, pošto sam juče izgazio, boga mi, preko 1000 nešto kilometara, 800-900 milija skoro. Tako da hoću malo da isproveravam to. Ima ovde elektronski, ali ne može dok se vozi, mora se stane. I kad budem stavao, vratno ću malo napraviti neke snimke, snimak auta okolo, čisto da vidite eto kako izgleda, šta vozim. Možda ću malo podignem dron u vazduh ako bude neka lepa erija tamo da stanem, čisto da vidite kakvi su ovo putevi i kuda se ja ovo vozim. Bukvalno vozite miljama, apsolutno nema ništa oko vas, evo ni ovde nema ništa, bukvalno ono, samo ti neki mali gradići i to je to, i između gradića bukvalno pustinje. Za vožnju je prelepo, možete bukvalno staviti ono, tempomat na 500 na sat i nema policije, nema niko. Jedino što je malo vruće, danas se nema zatamljena stakla, ali šta je tu je. E, evo ga ponovo, samo što sam krenuo, problem. Znači, o ovome sam pričao, znači, limitirao me na 4000 obrtaja i dosta je oslabila snaga, znači, auta. Sad ćemo da vidimo, morat ću da stanem ponovo negde i da ugasim auto, da upalim, da vidim šta se dešava, ali eto, sranje, opet sranje. Aj, poželite mi sreću, evo, upalio sam auto, ugasio sam ovde pored puta, sad nema ništa, znači vidjet ćemo da će ponovo da upali, ali eto, sranje. Ništa, kako sad to je stvari, znači prešao sam 102-103 milje, za sad auto nema problema, tako da to je dobar znak. I dalje smo u prelepoj Montani, znači bukvalno predeli su nerealni, ono, prostranstva koja ne možete verovati kolika su.
služi. Prešli smo 247 milja od kad sam pustio hotel. Za 16 minuta stižemo na pumpu da dospemo malo goriva, jer onda da skrećemo na Highway 16 i idemo ka Mount Rushmore. To je to, znači sad sljedeći video bi trebao da bude odatle i onda ćemo da nastavimo dalje ka Chicagu. Dok se vozimo do Mount Rushmore-a, malo da otko znam popričamo o svemu, znači kogod bude želeo da napravi ovako neki road trip, realno treba vam dobar ovaj provider, znači za mrežu, jer ja imam Verizon i uglavnom sam svuda imao mrežu. Međutim, ovakvim nekim delovima, kada ste po ovakvim nekim zabitima, znači bukvalo nemate dometa, nemate ničega, tako da budite spremni da imate svašta nešto u kolima, da jednostavno možete popraviti auto ili otkud znam, jer ja nisam ponao moj alat, a trebao sam, debil. Ponao sam neke vezice, ponao sam neku traku, izolje traku, šta god, ponao sam još neke gluposti, kupio sam antifriz usput, čisto da imam jednu kantu, ako treba dolijem, nisam proverio ulje još uvijek, a to sam zaboravio, trebao bi proverim ulje sad kad budem stao, 30 minuta. Nemam pojma, uglavnom proveravajte malo auto, nema veze što je nov, bukvalno nikad ne znate šta može se desi, ali kažem, trebalo bi da imate svašta u kolima, vode naravno, to je najbitnije, ja sam kupio paket vode, stoji mi u GPK-u, za ne daj Bože, jer kažem, svašta može se desi, pukne guma, vamo tamo, milijan problema i možete čekati po ceo dan da neko dođe vam pomogne da odvuče auto do servisa i tako dalje. Ja se nadam da se to meni neće desiti, ali nikad ne znate. Mislim da ako se ikad budem odlučio ponovo da radim ovo, iću s nekim i definitivno ću, pošto je malo zanimljivije kada odete s nekim na put i malo da pričate i da postavite neke stvari i možete jednog drugog da slikate i svašta nešto, milijan nekih prednosti. Ali definitivno ću se obezbediti sa mnogo više alata i mnogo više nekih opcija za popravljanje auta, za nastavak puta. Sve u svemu, neću da baksuziram sa kucnemu drvo, za sad je sve okej. Okay. Ono što sam imao problema s kolima, kažem, to se uglavnom reši tako što ugasim auto, upalim auto i evo ga, radi 336 milja do sad, sve je okej. Okay. Do Mount Rushmore ima još 30 milja i onda posle toga palimo napokon za Chicago. 930 milja do Chicago. Tako da to je nekih 14 sati vožnje. Verovatno neću večera sve izvoziti zato što ne želim da vozim noću. Jedan od razloga je što ima mnogo životinja na putu, jeleni, čuda, svašta nešto iskače toko noći, tako da bukvalno želite udariti tako nešto na putu. Ja sam sinoć za malo udario jelena, ne samo ja, još jedan lik ispred mene, znači par nekih jelena je počela pretrčava puda da preskače, ne znam ja, i baš smo naboli na kočnicu jako i za malo ja i onda se čupremo na kraju. Ali to su neke stvari na koje trebate da obratite pažnju bukvalno ako putujete ovako preko Amerike. S kamionom je realno bolilo uvo zato što je kamion ono grdosija, još sam imao onaj panik ispred onaj roll bar kako god da se zove i da sam udario nešto, lagano bi bilo, nije problem, ali ovako, boga mi, možda ne bi mogao da ne nastavim put, tako da posle ovoga ću voziti još nekih vjerojatno 4-5 sati i onda ću da stanem negde, moram da vidim gde, to ću odlučiti sad kad budem završio sa Mount Rushmore-om, da vidim gde ću da spavam i onda krećem ujutro za Chicago, tako da verujem da će do Chicago biti još nekih, pa sigurno jedno 9 sati vožnje. Volio bih da stignem tamo od 4 popodne zato što tad se čekiram u hotel i onda eto, to idem da završim to za pasoš u ponedeljak. Nadam se da će to sve prođe kako treba i eto, kažem, malo ću pošto dalje svim s nekim drugarima ako su u Chicagu, ako nisu, nema veze, imam šta da radim, imam da snimam vlog, pokušat ću malo vam predstaviti to neke delove grada, eto, malo neki zanimljiv način, ako uspem, ako ne, nikom ništa i to je to, onda polako u sredu, ja mislim ujutru, palim nazad, u Chicagu ću biti ukupno 3 ili 4 dana. Ovdje se vozi baš užasno sporo, pogotovo što ljudi vuku ove kampri kolice ili šta već, znači evo ga jedan iza mene tamo, čak dva, da, još jedan iza, voze baš ultra sporo, ali šta je tu je. Do Mount Rushmore-a još 40 minuta, šta još nisam znao, da je ovdje
kao muzeje od ludog konja Poglavice koji se suprotstavio američkom governmentu. I evo ga tamo u steni, ne znam da možete vidite, ali pokušat ću posle da vam snimim i slikam njegov lik iz profila. Ne znam da bi mogao zoomiram ovo kasnije, ajde vidjet ćemo. Specijalno, ajde, kad sam već tu, pošto je bukvalno 18 minuta od Mount Rushmore-a. Evo, helikopter tour, znači možete idati helikopterom, mada ne bih se usudio u životu, ali ajde. Za 18 minuta sam u Mount Rushmore-u, vjerovatno ću i tamo morati, da. Ovdje se plaća parking $15, tamo, to jest ulazak u muzej, sve je parking $15, a sad ćemo vidjeti u Mount Rushmore-u. Stižemo polako, znači ljudi, učimo se iz ovih kampera, a ne mogu vam opišem koliko ovi Ameri troše goriva, pa ovo nije normalno. Znači da vučeš ovo govno uzbrdo, znači vozi 2 na sat, bukvalno ne može da se kreće, još vuče brate iza auto, ma znači ja ne vjerujem, potroši sigurno do $200 samo da se popne uz ovo brdo, nevjerovatno. A šta je tu, tamo smo za 3 minuta, još par krivina i to je to. Što najbolje, put je dobar, nema nigde rupa, znači sve je perfektno, perfektno za vožnju, samo kažem, eto, samo da nema ovih kampera, bilo bi vrh. Evo kako to izgleda, znači skreće se ovdje levo i ide se gore na ulaz. Parking za kola je $10, tako da nije strašno, više je koštao Crazy Horse Museum, nego tamo su stene, evo pravo tamo glave, ne znam da li možda vidite, pokušat ću zoomiram. Uglavnom, ništa, idemo sada platimo parking pa se vidimo posle.
ništa ljudi, to bi bilo to za danas. Završio sam i tu priču, vidio sam Mount Rushmore, on brda turista, ali on fino je da se dođe. Opet ja nemam puno nešto vremena ovog puta, međutim doću sigurno još jednom kad tad. Volao bi da napravim neki drugi trip, ali kažem ne sam. Ali i ovo je bilo cool, iskreno, idemo dalje do Chicaga, 14 sati, kao što sam rekao ranije. To bi bilo to. Ništa ljudi, pozdrav, pa se vidimo malo kasnije. Stereo ovdje malo da odmorim, da protegnem noge, pošto sad će krene mrak polako, pa jebi ga, neću stajati dugo dugo, ima da vozim kao nenormalno. Evo kako mi stanju auto, znači nije loš, sad sam čekirao ispod haube, ima ulja, ima svega, tako da je sve okej. Okay. Šta imam na autu? Na autu imam Continental Pro Contact gume, koje pozdravljam ovog prilikom mog drugara Petra koji je rekao da su gume katastrofa. Za sad je sve ok, evo prešao sam već koliko hiljade i hiljade milja. Ono što mrzim na ovom autu su tablice Oregona, ali šta je tu je. Auto uopšte ne deluje loše, sviđaju mi se ovi izduvi i sviđa mi se što nisu fake. Ko što vidite, evo ga tu. Tako da, bravo za Audi, 2023. godište, nema šta. Ovo je, kažem, neki S-line, tako da ima malo veće kočnice nego na običnoj A4-ci. Eto, to je to u suštini. Trumpove kule, ovamo iza je reka, ako što vidite ovdje na mapi, ja sam ovdje u ovom hotelu, tako da par blokova od reke, od Trumpove kule i od faktički samog centra grada. To je to. Nisam bio ovdje jedno 6-7 godina sigurno, tako da će mi baš biti drago da ponovo posjetim dobri stari Chicago. Iskreno nedostajalo mi malo, nisam bio ovdje baš 100 godina, tako da jedva čekam.